Ovaj centar jedan je od 16 koliko ih je osnovano širom sveta, prvi na Zapadnom Balkanu. Počeo je da radi 1. marta i to u okviru Kancelarije za IT i e-upravu. A šta je do sada urađeno, reći će nam Mihajlo Jovanović, direktor te kancelarije. Hvala vam što govorite za RTS. Šta je do ovog trenutka urađeno kada pomenjemo konkretno ovaj centar? Centar je krenuo sa radom 1. marta i dve osnovne specijalnosti su našeg centra. To je razvoj veštačke inteligencije i bioinformatika. U ovom trenutku naši najbolji stručnjaci sa 4 univerziteta iz 8 tehničkih fakulteta iz Beograda, Novog Sada, Niša i Kragujevca se obučavaju na nacionalnoj platformi za razvoj veštačke inteligencije i spremaju se da u svojim domenima razvijaju softvere koji se tiču veštačke inteligencije. To je prvi korak. Želimo maksimalno da iskoristimo našu postojeću nacionalnu platformu za razvoj veštačke inteligencije i da podstaknemo tehničke fakultete, ali i start-upove u našim naučno-tehnološkim parkovima da razvijaju softverska rešenja koja se tiču veštačke inteligencije. Tako. Koliko ljudi će raditi u okviru tog centra? Očekujem da do kraja godine 10 ljudi već bude u centru. Najviše su to profili IT stručnjaka koji se tiču veštačke inteligencije, ali i molekularni biolozi i svi oni koji će pomoći u razvoju bioinformatike. Pre svega, Kancelarija za IT upravo će dati punu podršku radu i razvoju daljeg centra. Pomenuli ste da će u fokusu biti veštačka inteligencija i bioinženjering, ali šta to konkretno podrazumeva? Gde će naći svoju primenu? Najviše očekujemo primene u razvoju u sektoru zdravlja, u razvoju e-zdravlja. Želimo da radimo to sekvencioniranje genoma i bazu gena Srbije kao nacionalni projekat gde bi kombinovali informacije koje se mogu dobiti sekvencioniranjem genoma građana i onih podataka koji se nalaze u zdravstvenom kartonu, kako bi primenili nešto što je sad trend u svetu, a to je pametna medicina ili personalizowana medicina. Da li to znači zapravo da se mi okrećemo polako personalizovanoj medicini, medicini po meri svakog pacijenta pojedinačno? Apsolutno, idemo ka tome. Znači, lekovi, vakcine i sve ono što praktično genetski potencijal građana zahteva. Ne želimo lekove da dajemo na pamet, nego baš ono što je potrebno građanima. Govorit ćete na medicinskom panelu o digitalizaciji zdravstva. Šta je do ovog trenutka urađeno kad pominjemo konkretno tu oblast i na čemu će se raditi u narednom periodu? Mislim da najbitnije je to što smo krenuli sa prikupljanjem podataka i što na portalu e-zdravlja već sad građani mogu da vide svoj zdravstveni karton, mogu da vide šta su sve to radili u prethodnom periodu i ti zdravstveni podaci će nam mnogo značiti u ovoj nameri da napravimo tu genetsku bazu građana. Kako se čuvaju podaci? Da li su sigurni, bezbedni? Apsolutno, koristimo infrastrukturu državnog data centra u Kragujevcu i to je nešto što se sad već podrazumeva da po najvišim tehničkim i bezbednostnim standardima čuvamo te podatke u Kragujevcu. Gde je u svemu tome telemedicina? Videli smo da se primenjivala tokom pandemije. Apsolutno, iskustva iz pandemije su nam govorili da građani žele tu komunikaciju sa svojim lekarima online i upravo se radi na tim projektima koji će omogućiti građanima da komuniciraju sa svojim izabranim lekarom putem interneta, putem mobilnog telefona, da ne moraju da odlaze u svoje domove zdravlja. Koliko smo svi zajedno spremni na digitalizaciju zdravstva, na tu digitalnu transformaciju, što pacijenti, što lekari, da li će biti organizovane neke različite i dodatne obuke? Puno se govori o tome šta je digitalizacija uradila za ove 4 godine. Ja mislim da je pravi zaključak to da je digitalizacija transformisala u potpunosti našu javnu upravu, da je pomogla razvoju naše ekonomije i tom rastu brutodušnog proizvoda koji je rekordan u Evropi i konačno pomogla i u otpornosti naše privrede što se videlo za vreme pandemije koronavirusa. Šta digitalizacija donosi pacijentima, a šta lekarima? A šta državi, to ste pomenuli u ovom delu? Bitno je da olakšamo i građanima i zdravstvenim radnicima u rukovanju tih podataka. Mi imamo ogromnu količinu podataka u našim domovima zdravlja, u kliničkim centrima. Sve to treba povezati na jednom mestu i ne treba svaki put iznova da se ukucavaju svi podaci. Treba da olakšamo rad i zdravstvenim radnicima, ali i pacijentima da raspolažu svojim podacima. I za kraj, koliko je do ovog trenutka izdato digitalnih zelenih sertifikata i da li očekujete da se nakon sednice kriznog štaba ukinu COVID propusnice? Verovatno, jedna od najkorišćenijih usluga na portalu elektronske uprave je izdavanje digitalnih zelenih sertifikata.
otprilike oko 4 miliona digitalnih zelenih sertifikata izdato do sada, što naših domaćih, što onih koji su prilagođeni za Evropsku uniju. Vidjet ćemo šta će reći krizni štab. Jednostavno, brojevi pokazuju da je sve manje oni koji su zaraženi. Trendovi u Evropi idu prema tome da se polako ukidaju propusnice. Nadajmo se da će COVID ostati iza nas i da ćemo polako biti svedoci toga da se ukidaju digitalni zeleni sertifikati. Gospodine Ivanoviću, hvala što ste govorili za RTS, a ja ću samo za kraj dodati da li će se ukinuti COVID propusnice, znaćemo sutra nakon sednice kriznog štaba.